Partij Servis će dodeliti godišnju partiju kartu Vitezu Marku Milenkoviću, a to će uručiti direktor Marija Papović. Dame i gospodo, jedan aplauz za Viteza 55. klub Ženskih Konjičkih igara. Petar Sabije Plaš, Sabio Krajno Vlasišto. Parking, servis uručuje i jednogodišnju parking kartu. Godišnju, pardon. To će učiniti direktorka Marija Papović, dok je Petar Plaš i Sabio grada Požarevca, gospodin Vitez Marko Milenković, delo 16. godina. Znači, još jedan podatak, 16. godina.